Jedan ispušta ovo. Aj opet. A loše ti to? To je umeriš. A druga. A loše je umeriš. Majku piš. Pogledaj moja skala. Pa čovječe, gledaj si stavio ovo gore. Pa gledaj ovo. Već se slikao. A na veni, majke ti ga. Pa jedan nije majku. Pa čuješ li srce, bička ti čarava? Pa je moram te srce stavi ga ovo gde treba. Sreći se na glavu. Pa stavio si godina gvožnje. Koje gvožnje, pa ne želiš ti si... Pa čoveč, ovo je trebao te da staviš, a ovo je treba na venu da staviš. Pa majke ti ga... Budale, pa, ti si ne znam. A ovo je te treba da ide ovakoj, a ovo je da namuriš ovde. Če da stavimo to na crte slušaš, tako? I sad da tu veš tako, a majke ti ga... Ništa vene, znaš... Podigni majicu, te... podigni majicu. Podigni se. Podigni majicu. Skroz. Jebem ti, lebac. Jebem ti, sunce. Dao ti ga, Michael, dio. Saj to, on škripi i buradi ruko zapreš na kola, bre. Na jedni govno, bre. Daj da prođe. Zavrni još majicu. Zavrni majicu, daj leđa, kreni leđa. Kreni leđa. Kreni, molim. A da probam ja. Okreni da čuva. Pa daj mi tako. Ajde, ajde, kreni leđa. Čuva. Ajde, posle. Ajde, okreni se, molim te. Kreni leđa. Ajde. Nakaži se vama. Ovdje ste malo. Lepo, lepo. Lepo, poleži vam malo. Šta? Krlja. Boli li tebe odreš? Nista me da boli, me majke. Aj ti, majke, ti ga rekao. Daj, ti si mrtav. Lažeš, daj da vidim. Si mrtav. Lažeš, daj da vidim. Obaj me. Probaj me. Čuješ li? Čuješ li još krguće jebeni? Čekaj ti lebac u pitku. I što mi radi srce dobro, majke. Majke mu, daj da mi... Pa spusti nas. Pa skače mi. Sporeno. Pa radi normalno, budalo. Pa ne moraš ugledaš ti znat. Ne znaš tački na leđima. A ne mora tako. A ne znaš tački na leđima, pa ne možeš ti. Čekaj, buć po tebi. Mora. Gde te? Gde ti srce? Šta ga radi ti usporeno? Pa valjda radi normalno. Gde ti je srce? I tebi ubrzo. A daj tebi sad. Ne, nemam ja srce. Imaš, majko, ti te dobro. Prođi, prođi. Evo ti, ajde. No dobro, prođi i gledaj, sajt kako radi. Mem. Čuje ti se. Čekaj, polako. Čuje se, pita. Se čuje? Ništa ne radi, mislim da... Daj sam ti rekao da mi ne radi, majko, ti jebem. Čuo ti jebem, ja i nemam srce. I tebi ubrzano. I meni ubrzano. Neću još pijat. A kome ne vrde? Tebi samo u sporu radim. Ono kleči. Kleči skoro. Kleči još. Kleči o njemu.